u Evropi, jel ne, Akše? Nema, vala, to jest, jest. Bumanove pjevajke, gotovo upale s nogu u sve, samo kost i koža. Da nije kože, kosti bi se rasule. Ko da ne jedu hljeba moje Akife, a ne znam, ja sam nagrebusio pravu. Pa ne znam šta im je. Pa ne jedu, slaba hrana. Vole puno meso, znaš, a nema, od mesa se ne veru debljati.